Parlamentarna skupština Saveta Evrope danas raspravlja o članstvu Kosova u toj organizaciji. Vidjet ćemo da li su i kakav efekat imala pisma koje Aleksandar Vučić uputio 14-orici evropskih lidera u vezi sa prijemom Kosova u Savet Evrope, kao i kakav je učinak imao specijalni tim Ivica Dačić, Petar Petković, koji je trebao da to članstvo spreči. Još uvek nije na vidiku rešenje za postizbornu krizu u Srbiji. Ana Brnabić zove opoziciju na još jedan krug razgovora. U Beogradu je danas i direktor kancelarije OEB za demokratske institucije i ljudska prava ODIR. Ja sam Tatjana Aleksić. To su naše današnje teme. Počinje N1 Studio Live. Parlamentarna skupština Saveta Evrope raspravljaće danas o preporuci za prijem Kosova u članstvo te organizacije. Pred poslanicima će se naći i nacrt mišljenja o zahtevu Kosova za članstvo koji preporučuje ulazak Kosova u Savet Evrope. Prethodno je izveštaj grčke poslanice Dore Bakojani, koja je izvestila za ovo pitanje, usvojio Komitet za politička pitanja i demokratiju. U Strasburu je evropski dopisnik N1 Nikola Radišić. Nikola, kako će izgledati današnja rasprava i da li ima većine za prijem Kosova u članstvu Saveta Evrope? E pa sad, u ovom trenutku niko ne može da kaže da li Kosovo ima tu većinu, ali naravno da možemo da spekulišemo i da otprilike stičemo utisak i zaključujemo na osnovu onoga što smo viđali i do sada. Videli smo da je odbor koji se pomenulo u svoj izveštaj Dore Bakojani, da će taj izveštaj danas doći pred poslanike Parlamentarne skupštine Saveta Evrope, njih 306 je okupljeno u tom telu iz 46 država i ako se uzme obzir dakle da je na odboru cela priča prošla manje više glatko. Slično se očekuje da bude i na ovoj parlamentarnoj skupštini. U prilog tome idu izjave koje vidimo iz Srbije, izjava političara u Srbiji, iz kojih se stiče utisak da su oni ljuti zbog toga što već vide kakva će odluka biti doneta, a vidimo i da lobiranje za u pravcu toga, dakle, da Kosovo ne postane članica Saveta Evrope, nije išlo previše u pravcu poslanika, već je išlo u pravcu država članica. Dakle, izgleda da se ide na to da se izvrši uticaj na države članice, odnosno na ministre koji bi trebali da donesu poslednju odluku, dakle, konačnu odluku ovome. To znači da, ukoliko danas bude izglasano i bude praktično preporučen ulazak Kosova u Savet Evrope. To se neće desiti sada, već će o tome raspravljati i ministri na najvišem nivou okupljeni u Komitetu ministara. Dakle, to su ministri spoljnih poslova ili stalni predstavnici država članica u Savetu Evrope. Taj sastanak je zakazan za 16. maja i vidjet ćemo kako će to tada izgledati. U svakom slučaju, danas oko 17 sati bi trebalo da počne ova debata, nešto malo kasnije s obzirom na to da se razgovara u Ukrajini pre toga i da bi mogla da se oduži ta priča. Dakle, negde oko 5 popodne kreće debata o Kosovu. Očekujemo da bude oštra i žustra s obzirom na to da će u njoj, pretpostavljamo, uzeti učešće i oni koji podržavaju ovakvu ideju, ali i apsolutni protivnici te ideje. Dakle, čućemo suprotstavljene stavove. Ta debata bi trebalo da traje oko 2 sata, ali još uvek nije poznato koliko će tačno trajati, jer spisak govornika još uvek nije javno objavljen. Ne znam iz kog razloga nisu saopšteni svi ti detalji, ali evidentno je da nisu i da se, evo, spisak govornika krije čak i u vreme sednice koja je, dakle, i počela. Kosovo na dnevnom redu posle podne, nakon toga, kažem, negde u vreme vašeg dnevnika bi trebalo da dođe i do glasanja. Pratit ćemo ovu situaciju i pričat ćemo o ovom i narednim emisijama. Nikola, već si spomenula, hajde da preciziramo kako je dalje procedura danas. Znači, nije konačna odluka o tome da li će Kosovo postati član ove institucije. Da, nije konačna odluka, ovo je predposlednji korak, dakle poslanici treba da se izjasne o toj temi, podsećam 306 ih je tu i odluke se donose dvotrećinskom većinom i zbog toga se predstavnici Kosova koji su takođe došli ovde u Strasbur nadaju i uvereni su da imaju većinu koja bi omogućila da Kosovo postane članica Saveta Evrope. Dakle, vidjet ćemo danas i posle podne kakva će biti debata i negde u vreme dnevnika kako izgleda to glasanje. Naravno,
naravno, ukoliko se sve ne oduži, planiran rad je danas do 22 sata, tako da ćemo vidjeti kako će sve to do kraja dana izgledati. A ponavljam, ukoliko danas Parlamentarna skupština Saveta Evrope dvotrećinskom većinom odluči da Kosovo treba da bude članica te organizacije, takva odluka potom ide na Savet ministara, koga podsjećam čini ministri spoljnje poslova ili stalni predstavnici država članica Saveta Evrope. U tom telu i oni takođe odlučuju dvotrećinskom većinom, a njihov sastanak prvi naredni je zakazan za 16. maj. Nema još uvek detaljnog dnevnog reda, ali se očekuje da ukoliko danas bude doneta odluka Parlamentarne skupštine o prijemu Kosova u Savet Evrope, da sledeći korak, dakle, bude taj 16. maja, da se ta tema na toj sednici uvrsti na dnevni red. Vidjet ćemo kako će se izgledati danas. Dakle, dosta nepoznanica, ali dosta i nagovešta u kom pravcu stvari idu. Hvala ti, Nikola. Čuli ste našeg evropskog dopisnika Nikola Radišića, koji danas prati zasedanje Parlamentarne skupštine Saveta Evrope. Pratite njegove izveštaje i u našim narednim emisijama. A o dalje proceduri, o tome da li Srbija uopšte ima načina da spreči članstvo Kosova u Savetu Evrope, razgovaram sa nekadašnjim ambasadorkom Srbije u ovoj organizaciji, Slađanom Pricom. Dobar dan, hvala vam što govorite za televiziju N1. Da li je danas dan D kada je reč o članstvu Kosova u Savetu Evrope, kako ste to najavljali svuda u medijima? Najpre želim da se zahvalim na pozivu i na mogućnosti da iznesem svoje mišljenje. Ja sam ambasador u penziji i da nisam, rekla bi isto ovo što ću i pred vama reći i vašim gledaocima koje pozdravljam, ja ne bih nazvala današnji dan dan D. Počela bih od nekoliko opaski. Znate, 20 godina je Srbija članica Saveta Evrope. Primljeni smo 2003. godine. Od podnošenja našeg pisma, tada SCG, o namerama i spremnosti da postanemo država članica ove najstarije i značajne političke organizacije, sam radila na prijemu. U roku od 3 godine tadašnja SCG, naročito Srbija, ispunjavali smo u skladu sa procedurama sve što je bilo u saradnji sa Savetom Evrope naloženo da se učini. Kada smo primljeni, postala sam prvi ambasador i bila ambasador 6,5 godina, znači u periodu kada smo, s obzirom da smo bili kao i većina drugih država u monitoring sistemu, to je u jednoj proceduri nadgledanja i izvršavanja preuzetih obaveza u saradnji sa Savetom Evrope. Mi smo tada pristupili, bar u mom mandatu, negde oko 70 konvencija i to onih ključnih, sam monitoring i mišljenje Parlamentarne skupštine je podrazumevalo i neke oročene obaveze, kao što je, na primjer, u roku od 2 godine potpisivanje ratifikacija konvencije o ljudskim pravima. Te stvari su i sada iste, ta procedura? Procedura je ostala ista, ima nekoliko presedana, ali moram da se vratim i na to da je i u slučaju prijema Srbije bio presedan. Doduše, konsensusom se odlučivalo, ne u parlamentarnoj skupštini gde je uvek bila dvotrećinska većina, već u komitetu ministara, a mi smo tada, ako se ne sećaju neki, bili zemlja u vanrednom stanju i naš prijem je politički ubrzan, nažalost, nakon ubistva premijera Zorana Đinđića, jer je tada politički procenjen u toj političkoj organizaciji da u tom momentu neophodno pomoći i pružiti svu podršku SCG i Srbiji na putu ka reformama, demokratizaciji, poštovanju vladavine prava, ljudskih prava itd. Zašto se i nismo setili zadnjih 10 godina da postoji Savet Evrope? Kosovo ne kuca na ta vrata od pre neki dan. Procedura traje mnogo duže. Kosovo odavno ima status specijalnog gosta u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope. Taj status specijalnog gosta je delegaciji Kosova davao pravo na odlukom predsedavajućeg da se obraćaju, ne i da glasaju i da odlučuju, ali oni su jako aktivni bili, jako dobri lobisti. Albanija je pre 3 godine uvela jedan vrlo bitan non-paper, vrlo argumentovan, obrazložen u prilog članstva Kosova u ovoj organizaciji. Mi smo na to takođe odgovorili samo jednim non-paperom. O tome u našoj javnosti nikada nije bilo reči. Treće, Kosovo je već, ne kažem na mala vrata, nego u skladu sa svim pravilima i procedurama postalo
država članica nekoliko značajnih parcijalnih sporazuma. Jedan od njih je Venecijanska komisija u kojoj smo i mi i dalje članica. Drugi je, na primer, parcijalni sporazum kojim je formirana Evropska banka za razvoj. Pa nismo napustili ni Evropsku banku za razvoj koja nam je bila jako značajna i po pitanju regulisanja problema sa izbjeglicama. Zašto se nikada u zadnjih 10 godina u ovoj zemlji nije razgovaralo o svim tim koracima i težnjama Kosova i međunarodne zajednice i onih koji podržavaju, ne samo što priznaju, nego i podržavaju članstvo Kosova u toj organizaciji. Uobičajeno je, na primer, da se predsjednici država u dogovoru, a po pozivu predsjedavajućeg parlamentarne skupštine, na nekom od zasedanja, 4-godišnja zasedanja su u pitanju, obrate parlamentarnoj skupštini, da govore i o tom problemu. Zašto nismo bili aktivna članica? Mi jesmo uključeni u mnoge programe, mnoga tela. Ratifikovali smo preko 100 konvencija. Mnoge od njih nama su pomogle da u svoje zakonodavstvo unesemo bitne izmene, da učinimo, da se približimo vrednostima, standardima, pa i normama Saveta Evrope. Sad, iz vašeg iskustva, vi ste sada naveli šta je sve Kosovo unazad gotovo čitavu deceniju radi da bude u Savetu Evrope. Može li se onda to sprečiti ovih nekoliko nedelja koliko smo imali prilike da čujemo od predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, napisaću nekoliko pisma i formiraću tim od, ne znam, 10 ljudi, ne znamo tačno ni koji će članovi, koji će sprečiti. Može li se u nekoliko nedelja to sprečiti ako imamo u vidu ovo što se sada ispričalo? Ja nisam nabrojala sve što bi trebalo da imam u vidu što je činjeno, a na šta mi nismo odgovarali ili smo odgovarali reaktivno. Znači, mi nismo vodili aktivnu, nego reaktivnu politiku. Drugo, bojim se da će ovaj izraz malo da iznenadi gledaoce, ali kasno Marko na Kosovo stiže. Znate, ja naravno cenim odluku da se formira radno telo, ne znam ko su članovi, osim predsjedavajućeg ili predsjednika, ministra spoljnih poslova, prosto po funkciji Petkovića iz Kancelarije za Kosovo, Tanje Mišćević, 2 ambasadorke aktuelne, Grubješićke i Đurovićke prethodno. Nadam se, pretpostavljam da su uključeni eksperti. Znate, mi imamo diplomatiju, mi imamo ministarstvo spoljnih poslova, karijerne diplomate su i stručnjaci, mi imamo stručnjake za međunarodno javno pravo. Da li su i u kojoj meri uključeni i na koji način, to nije poznato nikome. Naravno, obraćanje predsjednika jedne države svojim kolegama je bitno, ali znate, predsjednici država ne odlučuju. Ne odlučuju ni nacionalne delegacije u parlamentarnoj skupštini po zemljama. Odlučuju političke partije tih zemalja koje čine stalne delegacije u parlamentarnoj skupštini. Znači, ono što vi ističete, to je da je taj proces već neko vreme traje mimo reakcije Srbije. Da li se onda može reći da je ovo sve ovo čemu govori, da, osim zakasnilo, da je više za domaću upotrebu, da to poruke koje stižu od predsjednika, da je to više upućeno domaćoj javnosti nego nekakvoj ideji da tamo može da se napravi uspeh. Pa neću biti tako stroga. Naravno, to je upućeno međunarodnoj javnosti jer su pisma i upućena stranim državnicima, predsjednicima država. Znači, to ne bi trebalo da bude u raskoraku naša nacionalna politika, naši nacionalni interesi i spoljna politika, mada često smo u situaciji da nam nije baš sasvim jasno. Previše se ovih dana govori pre svega o ovom izveštaju, o zasedanju političkog komiteta, o zasedanju parlamentarne skupštine i sve je to na liniji našeg principijelnog stava očuvanja teritorijalnog integriteta i suvereniteta. Ali nemojte isključiti Briselski sporazum iz 2013. Ohridski sporazum, aneks iz 2023. godine, činjenicu da je Kosovo još 2020. podnelo prvi zahtev, 22. zvanično uputilo pismo Komitetu ministara. Tada je propuštena prilika možda da se nešto uradi ili da se bar sarađuje na rešavanju tog pitanja, već je Komitet ministara jednostavno
otvorio proceduru, prosledio u proceduri Saveta Evrope parlamentarnoj skupštini. Hoću još da napomenem da... A da li ste se mi prihvatanjem francuskog-nemačkog plana i ohridskog sporazuma koje je nadogradnje toga zapravo pristali na ovo, da se nećemo protiviti da Kosovo bude deo međunarodnih organizacija i da je zato ovaj sad proces ubrzan u ovih nekoliko meseci? Sporazum u Ohridskom u članu 4 jasno stoji da se nećemo protiviti članstvu Kosova u međunarodnim organizacijama. Ja kao karijerni diplomata sa 40 godina iskustva sam bila zaprepašćena. Kao crvena linija je postavljeno članstvo u Ujedinjenim nacijama i tu sam bila zaprepašćena jer nije bilo napomene da se to odnosi na specijalizovane agencije Ujedinjenih nacija poput UNESCO-a. Kosovo je članica već nekih bitnih međunarodnih organizacija i tela, MMF-a, Svetske banke, pokušava uporno da dobije članstvo u Interpolu, UNESCO. Znači, mi smo s jedne strane ne potpisujući, ali prihvatajući, a pogotovo na tom nivou prihvatajući takvu jednu odrednicu, nećemo se protiviti članstvu u međunarodnim organizacijama, sami sebi praktično ostavili ozbiljnu prepreku. Naravno, na otpriznavanju se dosta uradilo i dosta se radi, ali činjenica da većina država članica Saveta Evrope priznaje Kosovo, da 12-13 zemalja ne priznaje Kosovo, da su one sve pozitivnog mišljenja kada je u pitanju članstvo za nas, naš jednog entiteta na toj teritoriji, te teritorije, gde praktično vi sada ne možete s jedne strane da insistirate samo na ispunjenju jednog dela obaveze koje Kosovo i prištinske vlasti definitivno ne poštuju, ne ispunjavaju, niti mislim da su spremne, niti da će u budućnosti to činiti. Činjenica da je postignut neki pomak konačnim rešenjem pitanja upisa manastira Dečani i imovine, to je zemljišta, u katastar kao pravo svojine, ali šta je sa drugim ključnim uslovima koje je i sam izvestilac Dora Bakojanu postavila, to je osnivanje zajednice srpskih opština ili opština sa srpskom većinom, ali isto tako i zakon o eksproprijaciji. Nešto što ću dodati, bitno mi je da kažem, konačni izveštaj Dore Bakojanu, koji će danas biti predočen, formalno, zvanično uveden s njene strane, ona nije slučajno izabrana, ona je ozbiljan političar, bivši ministar spoljnih poslova, dolazi iz zemlje koja nije priznala Kosovo i tako dalje. Ona je izabrana kao glavni izvestilac od strane parlamentarne skupštine Saveta Evrope, a ne samo političkog komiteta. Ta izvešta je ogroman, ima 20 i nešto strana. Ja hoću da vratim priču na dva bitna momenta koja su prethodila u proceduri tom njenom izveštaju, koji sadrži i izveštaj takozvani eminentnih pravnika koji su boravili na Kosovu, obavljali razgovore, bavili se zakonodavstvom i koji su pozitivno procenili zakonodavstvo, pa i praksu i pomake, napredak Kosova u pravcu zadovoljenja standarda, uslova, poštovanje vladavine prava i tako dalje. Taj pravni izveštaj smo mi potpuno prenebregnuli, a on je u dobroj meri, kao i mišljenje eminentnih pravnika, sadržan u konačnom izveštaju koji ima preko 20 strana. U tom izveštaju pravnog komiteta se vrlo jasno određuju uz nekoliko pravaca. Kosovo se navodi sa zvezdicom, a bit ću slobodna da citiram da u prvom spominjanju Application by Kosovo for Membership of the Council of Europe, znači aplikacija ili zahtev Kosova za prijem u članstvo, u fusnoti se kaže: kroz čitav ovaj tekst, svaka referenca na Kosovo, bilo da se odnosi na teritoriju, institucije, stanovništvo, mora biti shvaćena u
punoj saglasnosti sa rezolucijom Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244 i bez ikakvog prejudiciranja konačnog statusa Kosova. Niti Savet Evrope, niti brojne druge organizacije nemaju mehanizam za utvrđivanje državnosti. Ono što su eminentni pravnici utvrdili, to je da Kosovo ima prerogative države, teritoriju, kompaktno naseljeno stanovništvo, jezik, kulturu, veru, to se zna još iz teorije države i prava. Zašto su požurili baš 22. da podnesu konačni zahtev, a podržani su od mnogih? Iz dva razloga. Prvo, situacija geopolitička je takva kakva nam je poznata. Drugo, oni su imali većinu u komitetu ministara i ranije, ali nisu mogli da obezbede sa sigurnošću punu većinu u parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope, s obzirom na to da je Ruska Federacija bila brojna i Azerbejdžan, koji je takođe u neizvesnom statusu kada se radi o učešću u parlamentarnoj skupštini. Ruske Federacije nema, njihovih poslanika nema, oni sada mogu da ostvare većinu. U samom procesu odlučivanja, rekla sam, ne odlučuje se nacionalno, nego partije glasaju. Juče je bio rok za prijavljivanje govornika, juče je bio rok za podnošenje mandata i bio je takođe niz sastanaka političkih grupacija, socijalisti, Narodna stranke i tako dalje. Ja se toplo nadam da je naša delegacija, koja je sedmočlana i sedam članova, sedam zamenika, učestvuje na ovom zasedanju, bila aktivna, da je lobirala kod onih koji mogu da nam pruže podršku. Zadovoljna sam činjenicom da su i misija pri Savetu Evrope i moje kolege i ambasadorka aktuelna vrlo aktivno uključeni u lobiranje, ali imam utisak da smo u nekom prethodnom periodu malo prespavali neke stvari i da sada reagujemo u poslednjem momentu, što se nikada nije pokazalo dobro. I sad, to će danas biti u parlamentu. Rekli ste kakva je situacija što se tiče brojnosti poslanika. Velike su šanse da to danas prođe. Onda je odluka na komitetu ministara. Je li to onda završena stvar? Je li već sad sa sigurnošću možemo da kažemo da će to proći u komitetu ministara, budući da ste malo čas rekli da i ranije tu postojala većina da Kosovo postane član? Reći ću dve stvari u vezi sa procedurom današnjom. Nakon uvođenja od strane ova tri, praktično će verovatno samo Dora Bakojanu govoriti, ali su i druga dva izvestioca žene vrlo bitne. Jedna je socijalista Šveđanka, druga je iz ALDE, liberali demokrate. Da li će se ona javiti i učestvovati u diskusiji, za sad mi nije poznato. Nakon toga se otvara debata opšta, generalna debata, a potom se razmatraju amandmani. Amandmani naših 10 i 5, čula sam Mađarska i Italija da su uvele neke amandmane. Naši amandmani, koliko sam ja prema Tanjugu mogla i štampe da saznam, se pre svega odnose na to pitanje statusno priznavanje, nepriznavanje Kosova kao države međunarodno priznate. Ali znate, ne mora biti članica Ujedinjenih nacija. Švajcarska je bila godinama van sistema i van članstva Ujedinjenih nacija, pa je bila članica Saveta Evrope. Biće rasprava o amandmanima. Konačna verzija tog izveštaja će se znati tek danas popodne, pošto rasprava, kao što je rekao i kolega dopisnik, počinje negde oko 16 časova. Pre toga je izbor sudija, pre toga je i deo rasprave, pitanje i odgovori generalnom sekretaru. Ja mislim da će rasprava biti dosta argumentovana. Ne mislim da će biti burna, žučna, jer u toj parlamentarnoj skupštini se ipak vodi računa o takozvanom parlamentarizmu. Nadam se da su se svi naši članovi delegacije, a delegaciju čine proporcionalno strankama u nacionalnim parlamentima i opozicija i pozicija. Tek nakon debate će se preći na glasanje. Ukoliko budu postigli tu
od broja prisutnih, znači ne od ukupnog broja poslanika, nego od broja prisutnih, većinu, to je dvotrećinsku većinu, to će otići pred komitet ministara kao mišljenje i preporuka. Hoću samo da napomenem da se bojim da će biti puno praznih stolica. Inače, rasprava na Skupštini bila planirana za 18. april, pa su iz biroa parlamentarne Skupštine pomerili za 16. u strahu da će veći broj poslanika, što im je inače uobičajeno, 6 godina sam bila tamo pred kraj te nedelje kada zasedaju, uglavnom odu kući. Znači, jako je bitno da mi lobiramo da što više poslanika, pogotovo oni koji nas podržavaju, budu na toj sednici. Ima zemalja koje ne mogu jasno, i političkih stranaka koje ne mogu jasno da opredele svoj stav, pa im je najlagodnije da se posluže u diplomatiji takozvanom praznom stolicom. Ukoliko bude ipak, minimalne su šanse da ne bude postignuta dvotrećinska većina, ukoliko to ipak bude slučaj, a mi nismo amandmane stavljali na deo, obiman deo izveštaja Dore Bakojanu koji se tiče post-monitoring perioda, na šta bi ja posebno obratila pažnju, posebno i u ovoj fazi, jer znate, kad se to jednom usvoji, to će biti obaveze koje Kosovo mora da prihvati, ako mi nismo tu insistirali na nekom pojačanju, pooštrenju, zahtevanju, pre svega u pogledu zaštite ne samo srpske, nego i drugih manjina, Aškalije, Romi, Ejupci, Egipćani i tako dalje, onda će to tako u toj formi otići pred komitet ministara koji zaseda 16. maja. Komitet ministara zaseda redovno, ali na nivou ambasadora, predstavnika zemalja, šefova stalnih misija. Postoji jedan presedan, 96. godine primljena je Hrvatska. Moramo, znači, samo smo kraju. I sada kada dođe do tog 16. ili očekujete da će tu biti većine? Pa znate šta, nekih nagoveštaja ima, evo, Italija se izjasnila, Španija se donekle izjasnila, francuski stav nije baš jasan, naša štampa, ono što piše francuska štampa, ne poklapaju se baš preterano. Od ogromnog je značaja da li će se uspeti da se uvaži naš amandman, da se formira zajednica srpskih opština, Kosovo, koja ima jako dobre savjetnika i samo je prisutno tamo, je izvelo jedan politički manevar i uputilo je statut zajednice srpskih opština u Ustavnom sudu na razmatranje. Pritom nigde ne stoji u tim obavezama da je potrebno mišljenje, to je konačna odluka tog Ustavnog suda i to onda praktično onemogućava da to bude prepreka. Procedura pred Ustavnim sudom može da traje kao i kod nas, beskonačno i tako dalje. Hoću da vam kažem samo da je postojao jedan presedan, vrlo bitan. Hrvatska je primana 6 godina, Bosna i Hercegovina 7,5 godina u tu istu organizaciju, po istoj proceduri, samo što je tada u komitetu ministara važio konsensus. Sada to nije slučaj, to je presedan, kao što je presedan u odnosu na neke članove statuta same organizacije. Kada je parlamentarna skupština dala pozitivnu preporuku za prijem Hrvatske u Savet Evrope, komitet ministara je tada jednoglasno odlučio da vrati to mišljenje skupštini na ponovno razmatranje. Mnogo je presedana, mnogo je nepoznanica, ali mnogo je i naših propuštenih prilika. Ja se toplo nadam da ćemo mi shvatiti da istupanje iz članstva Saveta Evrope je pucanje nama samima u stomak, da će posljedice po Srbiju i građane Srbije, sve građane Srbije, biti veliki. Ruska federacija je suspendovana iz rada Komiteta ministara i Parlamentarne skupštine Saveta Evrope, ali nije napustila Evropsku konvenciju za ljudska prava. A verujte, Srbija je treća zemlja u odnosu na broj stanovnika sa brojem podnesaka, takozvanih podnesaka, to je tužbi pojedinaca protiv države Srbije. Srbija sebi oduzima mnoga prava da učestvuje u tim
konvencijama koje su praktično međudržavni ugovori. Manival, sprečavanje pranja novca, CPT, na osnovu konvencije sprečavanja nehumanih ponižavajućih tretmana, torture, da vam ne nabrajam, farmakopeja, sport, kultura, euro i maž, hoćemo li mi sve to da napustimo? I treće, gde smo krenuli, ako je spoljnopolitički cilj, ne samo deklarativan, nego i de jure potvrđen, naše članstvo u Evropskoj uniji, pa nema države koja nije članica Saveta Evrope. To je jedno, ja neću da ga nazovem čistilištem, ali jedno fino kupatilo gde su i nas umivali, obuvali, izuvali, oblačili i gde smo zaista 10 godina vrlo aktivno ispunjavali sve preuzete obaveze i to kao korist. A treće, znate, od 800 miliona stanovnika u ovoj Evropi, koliko broji, uključujući i Rusiju, ova organizacija, pa Kosovo je jedina, nazovimo je kako god hoćete, teritorija, entitet, samoproglašena država u kojoj su ljudi, svi koji tamo žive, pa i Albanci, i Srbi, i svi drugi manjinci, obespravljeni. Zločini su nekažnjivi nad Srbima. Nemaju pravo obraćanja višoj nadnacionalnoj instituciji, nemaju pravo učešća u nizu značajnih konvencija. Mi treba da tražimo kroz dijalog rešenje i normalizaciju odnosa. Da, vidjet ćemo kako će se i ovaj današnji dan završiti i šta nas čeka u maju. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Bila je ovo Slađana Plica, nekadašnja ambasadorka Srbije u Savetu Evropa. Čuli ste i od našeg evropskog dopisnika Nikole Radišića. U toku popodneva se očekuje početak rasprave u parlamentarnoj skupštini o prijemu Kosova u članstvo te organizacije. Gledajte njen studio live. Direktor Kancelarije OEBS za demokratske institucije i ljudska prava ODIR Mateo Mekači u poseti je Srbije. U posetu prati i naša Žana Bulajić. Žana, sa kim će sve direktor Kancelarije ODIR-a sastati u Beogradu? Tanja, u fotofinišu dijaloga između vlasti i opozicije o popravljanju izbornih uslova u Beograd je stigao i direktor ODIR-a. On ima veoma gust raspored danas. Već je imao jedan sastanak sa šefom diplomatije Ivicom Dačićem. Pre nekoliko trenutaka stigao ovde na sastanak sa predsjednicom parlamenta Anom Brnabić. Tokom popodneva očekuju ga razgovori sa predstavnicima opozicionih lista, a za sutra je planiran njegov razgovor sa predstavnicima nevladinih organizacija, naročito onih koji prate izbore i izborni proces. Uoči dolaska u Beograd, direktor ODIR-a rekao je da je važno da se vodi dijalog između vlasti i opozicije o popravljanju izbornih uslova i da je važno da se dođe i do nekog dogovora između dve strane. Kako kaže, napredak je mogući, rešenja su moguća, pa čak i u onim oblastima gde to ne izgleda tako, a to se pre svega tiče biračkog spiska i između ostalog i pluralizma u medijima. Tako da vidjet ćemo kakvi će rezultati ovih razgovora biti. Nama je neposredno pre ovog uključenja rečeno i da će se ovde medijima oko 13:30 obratiti Ana Brnabić, verovatno da rezimira posetu, odnosno razgovore sa direktorom ODIR-a. Tanja. Žana, juče je predsjednica Skupštine Ana Brnabić odgovorila na predloge opozicije kada reč o ispunjavanju baš preporuka ODIR-a. Šta je suština njenog odgovora? Pa suština je da je onaj osnovni njihov uslov, a on je da se odlože sve izborne radnje do 2. juna, ona odbila, a da je spremna i otvorena za razgovor na neke ostale tačke kao što su izmene zakona o promeni prebivališta, gde, kaže, je otvorena mogućnost da se sve strane u dijalogu dogovore da li bi to bio rok od 6 ili 12 meseci u kome neko ko se prijavi na novu adresu ne bi mogao da glasa. Zatim o formiranju
komisije koja bi nadgledala primjenu preporuka ODIR-a, zatim je naložila i skupštinskim službama da već pripreme neke nacrte kada je u pitanju komisija koja bi se bavila praćenjem biračkog spiska. Spremna je i da sasluša neke od predloga koji su stigli da preostali lokalni izbori budu negde od sredine septembra do 13. oktobra. Sve to je spremna da pregovara o tome i da sasluša, ali onu ključnu stvar koju traži opozicija jeste da se odlože izbori zakazani za 2. jun. Nije, kako kaže, to nije po ustavu. Ono što je opozicija odgovorila na ovakav njen odgovor koji je stigao kasno sinoć jeste da je odgovor stigao kasno i da će oni u narednim danima izaći sa stavom šta i kako dalje. Hvala ti, Žana. Čuli ste našu Žanu Bulajić. A odgovor Ane Brnabić o tome kakvi mogu biti dalji, pre svega pravni koraci opozicije, razgovaram sa Tanasijem Marinkovićem, profesorom Pravnog fakulteta i članom Republičke izborne komisije ispred liste Srbija protiv nasilja. Dobar dan, hvala vam što govorite za televiziju N1. Juče stigao odgovor Ane Brnabić, ali danas je koalicija na neki način odgovorila na odgovor, a to je predala je izmene Ustavnog zakona, Ustavni zakon izmenama i dopunama Ustavnog zakona za sprovođenje Ustava. Šta konkretno podrazumeva ovaj predlog? Dakle, Ustavni zakon o izmenama i dopunama Ustavnog zakona za sprovođenje Ustava je jedini pravni mehanizam koji mi možemo da ostvarimo ono što je neophodno da bi se primenile ODIR-ove preporuke, a to je da se za početak odlože izbori u Beogradu, izbori koji će po redosledu stvari biti krajem juna, kad je reč o 88 gradova i opština, ali da se objedine ostali izbori, pošto smo imali lokalne izbore 2022. godine, a imali smo i sada, dakle, 2023. godine lokalne izbore. To je sve u potpunosti u neskladu sa našim ustavom i sa našim zakonom o lokalnoj samoupravi. Dakle, da imamo te četiri različita termina održavanja izbora. Jasna je koja je pozadina te mahinacije. Dakle, zašto je došlo do razdvajanja tih termina? Očigledno da bi se omogućila ova migracija stanovništva. E, ovim ustavnim zakonom o izmenama i dopunama Ustavnog zakona za sprovođenje Ustava se omogućava objedinjavanje tih izbora u jednom terminu i u roku koji bi nam dopustio da ispunimo ove preporuke ODIR-a. Dakle, nije suština u odlaganju termina izbora, već u prvo uspostavljanju zakona i drugih podzakonskih akata kojima se primenjuju ODIR-ove preporuke, a potom i u radu upravnih organa, organa tužilaštva, organa sudstva, svih agencija koje su adresirane u ODIR-ovom izveštaju. Znači, kada Ana Brnabić kaže da je pomeranje beogradskih izbora neustavno, ovo je znači zakonsko rešenje da to sad, da pomeranje ili neodržavanje tih izbora 2. juna bude u skladu sa Ustavom i zakonom? Mi smo postupno reagovali, proporcionalno. Dakle, i koalicija, i Proglas, i druge političke organizacije, NADA, prvo se išlo sa time, ajte da pokušamo da objedinimo izbore za početak juna, da budu beogradski i drugi lokalni izbori početkom juna. To je bilo moguće izmenama zakona o lokalnim izborima. Pošto su oni to odbili, onda smo rekli ajde da pomerimo beogradske izbore za kraj juna, da bude zajedno sa ostalim lokalnim izborima koji su predviđeni za taj period. Oni su i to odbili. To bi moglo da se izvede primenom izmenama i dopunama zakona o lokalnoj samoupravi sa retroaktivnim dejstvom, što je apsolutno u skladu sa Ustavom. Dakle, kada Ana Brnabić to govori, ja bih zamolio prvo da podnese ostavku na mesto poslanice u Narodnoj skupštini, pa da onda deli lekcije drugim o tome da li je nešto ustavno ili ne. Inače, pažljivo sam pratio njen nastup na televiziji na kojoj je obrazlagala ovaj stav. Jasno je, dakle, meni je jasno kao profesoru, pedagogu već četvrt veka, da ona ne govori istinu kada nam se obraća i kada objašnjava, a njoj je svakako neko to saopštio i ona svakako zna da postoji pravni put, ali očigledno ne postoji politička volja. Iz govora njenog tela, pre svega iz izraza njenog lica, vi vidite, dakle, kao profesor znam kada đak
I ne samo ne zna, nego i kada ne govori istinu, kad ga pitate koliko ste spremali ispit, iz kojih izvora ste spremali ispit, zašto ga niste naučili. Dakle, toliko poznajem individualnu psihologiju i toliko... Dobro, to nije neka argumentacija. Pa jeste, zato što vidite, ona nama sada i deli čak i lekcije iz ustavnog prava. Ona. Ovo što smo mi nudili za jun mesec je vrlo jednostavna pravna metoda, a to je da se u izuzetnim okolnostima kada je neophodno ostvariti jedan viši nacionalni interes da se zakon primeni retroaktivno, pri čemu prvobitna ideja da se izbori objedine, dakle, junski izbori, početkom juna čak i nije podrazumevala retroaktivnu primjenu zakona, već skraćivanje određenih zakonskih rokova. Dakle, to čak i nema veze sa retroaktivnošću. Ali da potom smo predložili kraj juna što bi bila retroaktivnost. E, sad smo došli do toga, pošto ništa od toga ne funkcioniše, a ona ovo namerno radi, da bi kupovala vreme, da ne bi moglo ništa da se primeni. Dakle, ona koja je odgovorna za neprimenjivanje izveštaja od 2017. 2020. 2022. 2023. Sad je ona ne samo strana u tim razgovorima, nego ona predsedava tim razgovorima. Dakle, dobro je poznato nemo audiatur propriam turpitudinem elegans. Niko se ne može pozivati na sobstvenu skrivljenu radnju. Dakle, ona je odgovorna zato što to nije sprovedeno. I sad mi treba da uvažimo taj stav da smo doterali do kraja sa svim rokovima i da smo čak i prekoračili rokove, a zapravo njenim činjenjem i nečinjenjem, njenom odgovornošću, i treba da uvažimo taj argument. Pri svemu tome, ovo što predlažemo sada, kao zapravo jedno rešenje koje je celovito, koje odgovara i ovome što je sada stiglo kao urgentno mišljenje ODIR-a upravo jutros, a to je da se celokupno zakonodavstvo... Šta je stiglo? Samo da završim, dakle, da se celokupno zakonodavstvo koje je potrebno da se izmeni u skladu sa ODIR-ovim preporukama izmeni, da ti zakoni počnu da dobijaju svoj život, da počnu da se primenjuju i da na kraju se izbori održe u nekom roku koji bi bio, dakle, po ovome što smo mi podneli, dakle, po tom ustavnom zakonu, izmenama i dopunama ustavnog zakona za sprovođenje ustava, da se ti izbori održe u nekom periodu između oktobra i decembra meseca ove godine. Dakle, to jeste jedna izuzetna mera. Za razliku od svega prethodno što smo predlagali, ponavljam, mi smo bili vrlo proporcionalni, postupni, konstruktivni, što su bile blaže mere. Ovo jeste, da kažem, jedan citostatik koji treba sada primenimo na naš bolesni organizam, ali nismo mi doveli Srbiju u to stanje. Ona je odgovorna za to, ona mora treba da se suoči sa tim činjenicama i ona mora biti uklonjena sa mesta predsedavajuće ovom procesu. Dakle, mi moramo dobiti zapravo posrednika koji će tu radikalsku družinu, ona se nije rodila u toj stranci kao većina koji su u SNS-u, ona je usvojena u toj stranci, jer ona se ponaša logikom te stranke, evo dolazim sada do ovog vašeg pitanja. Ona je, dakle, poslala ODIR-u svoje predloge, a tobože mi vodimo nekakav razgovor. Pa je li to razgovor u kojem zapravo treba opet da kupimo vreme da bismo na kraju primenili ono što samo jedna strana smatra da treba da bude primenjeno? I šta je su to razgovori? I šta je ODIR na to odgovorio? ODIR je prvo rekao da ovo nisu celokupni zakonski izmene koje su tražene u preporukama. Ovo su parcijalne. To su zaista, ja sam već rekao, to je jedan procenat onoga što treba zakonski da se uradi, s obzirom na značaj, na političku težinu. Dakle, to je stiglo nešto na kašičicu, oni su to uzeli u razmatranje, ali su prvo rekli, morate ceo zakonski okvir da primenite i da promenite koji se traži u ODIR-ovim preporukama. Da sad ne nabrajemo koji su to zakoni, a možemo i kasnije. Dakle, ovo je nedovoljno kvantitativno posmatrano. Ovo nije kvalitetno, to je druga stvar. Dakle, to je prva napomena koja stoji, prvi odeljak. Kvalitativno, paragraf 14, preporučujem svima da uzmu da pročitaju, kvalitativno, ovo nije doneto u transparentnom i inkluzivnom procesu. Ovo je donela jedna strana, to je nacrtano. Gde su ovde politički akteri, gde je ovde civilno društvo? To izričito tu stoji. Dakle, ova strana apsolutno neće da primeni ništa od onoga što stoji u našem ustavu. Mi smo tu u Republičkoj izbornoj komisiji, evo i to da kažem. Vaša koleginica sad izvestila o tome s kime se sastaje
gospodin Mateo Mekači. On se upravo sada sastaje sa predsjednikom Republičke izborne komisije. E, mislite da smo mi članovi Republičke izborne komisije pozvani na taj sastanak? A zar nije trebalo da budemo pozvani na taj sastanak? Znate, na koliko smo sastanaka bili pozvani u prethodnom periodu? A čije je to greška? Ljudi iz ODIR-a ili ljudi iz Republičke izborne komisije? Pa kako, mislim, ako ne dolazi on u privatnu posetu predsjedniku RIK-a, on dolazi u posetu RIK-u s obzirom na to šta su nadležnosti RIK-a. Znate, koliko je ovde tek toga neispunjenog u vezi sa RIK-om? Inače, uređeno zakonom koji su oni podneli kao da su nešto završili. Dakle, nema profesionalizma. To sve stoji u ODIR-ovim, sad u ovim najnovijim mišljenjima. Hoće li to biti tema na sastanku, pošto, ako sam dobro razumela, direktor OEBS-ove kancelarije ODIR će razgovarati sa opozicijom. Šta će opozicija izneti na tom sastanku? Apsolutno će to biti tema. Opozicija će na tom sastanku izneti šta je sve potrebno da se sprovede na osnovu ODIR-ovih preporuka u našem pravnom poretku, kad je reč o zakonodavstvu, kad je reč o podzakonskim aktima, kad je reč o obavezama izvršnih organa vlasti, kad je reč o obavezama tužilaštva, sudstva i svih agencija koje su u ODIR-ovim preporukama adresirane. Dakle, sve će to biti tema razgovora, mi ćemo ukazati na sve šta nije do sada u ovom procesu učinjeno, mi ćemo naravno ukazati i na to koliko je ovaj proces sam po sebi nedostatan, koliko on se direktno oglušuje o elementarne, pa evo, oni sad ponovo dolaze i to nam kažu. Da ne znam kakav to utisak ostavlja u našoj državi. A malo čas nam je gospođa Prica rekla kako se mi kao država ponašamo u jednoj drugoj međunarodnoj situaciji. Dakle, mi sve vreme, ova vlast sve vreme ponižava našu državu svojim činjenjem i svojim nečinjenjem. Dolazak ambasadora na sednicu Narodne skupštine na kojoj se razgovaralo o ovim pitanjima je takođe poraz naše države. Pa čekajte, vi kao otac, ajde, kao nekakva vlast u toj državi, vi niste u stanju da rešite probleme u svojoj kući, nego zovete komšije. Naravno da je to sada neophodno. To je otišlo dotle da mora neko da se u to uključi sa strane, jer očigledno oni ne samo da ne znaju, oni ne žele da primene išta od ovoga. Argumentacija druge strane može da bude, pa i eto, opozicija se obraćala Evropskom parlamentu i opozicija traži pomoć sa strane. Upravo kao odgovor na tu situaciju, jer mi sve vreme nastupamo konstruktivno, kao odgovor na tu situaciju, u petak, znači sastanak je bio u četvrtak, taj kolegijum je bio u četvrtak, u petak mi smo uputili zahtev OEBS-u za posredovanje. Mi smo članica OEBS-a, OEBS ima nadležnost da posreduje u sporovima ne samo između država, nego i u političkim problemima koje nastaju unutar država. I u tom smislu mi smo kao adekvatan odgovor na njihovu internacionalizaciju našeg, prvo su oni svojim skrivljenim radnjama internacionalizovali to pitanje, pa su i pozvali ambasadore, a mi smo se uvek do sada obraćali međunarodnim organizacijama čiji smo član ili čiji član želimo da budemo i koje su već uvedene u naš pravni poredak i ustavom i zakonom. Dakle, mi smo u skladu sa time obratili se OEBS-u i zatražili od OEBS-a posredovanje. Mi smo uputili ovaj proces na odgovarajući kolosek. Dok su oni otišli u pogrešnom smeru, mi smo otišli u onom smeru koji je jedini zakonit, koji je jedini ustavan i koji je jedini legitiman. Ili očekujete, samo za kraj, očekujete odgovor od Ane Brnabić na ovaj najnovi zakonski... Naravno da očekujemo odgovor. Mislim da taj odgovor će verovatno biti na liniji svih ovih njenih dosadašnjih, dok taj pritisak koji treba da se desi iznutra i pritisak koji treba da se desi spolja ne počne da deluje. On očigledno već deluje. Jer ne bi došli ambasadori da je ova vlast u stanju da organizuje izbore. Zamislite da organizuje izbore. Pa mi već dva veka i kusur imamo izbore. A sad smo došli u situaciju da ne znamo šta znače elementarne norme. Pa tu nije reč o neznanju, nego prosto o nepostojanju želje. Želje da se radi nešto potpuno suprotno tome. Dakle, mi, ovo su sve dobre vesti, ovo su sve najave da se ovaj proces
vraća u tok, jedini tok u koje može da se, iz koga može da iskluduje nešto pozitivno, ali moramo i svi biti svesni kao građani, pogotovo političke stranke, i u koaliciji Srbija protiv nasilja, u koaliciji NADA i druge političke stranke koje zaista žele dobrobit ovoj zemlji, da bez organizovane akcije, bez organizovanog pritiska, jedan papir koji je podnet, neće ništa promeniti. A šta znači, samo kratko, šta znači organizovana akcija? Mislim na pritisak, mislim na protesta u smislu... U vidu, sad ja neću da prosto njima to sugerišem, ali kad je reč o ovo međunarodno-pravnom pitanju, dakle posredovanju OEBS-a, tu je svakako neophodna jedna mnogo organizovanija akcija da bi se OEBS i svi drugi relevantni akteri unutar OEBS-a upoznali sa našim problemima i ovaj sastanak direktora ODIR-a koji će se desiti za nekoliko sati je upravo jedan od mehanizama da to pitanje iznesemo na svetlost dana onih koji su najpozvaniji. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Bio je Tanasije Marinković, profesor Pravnog fakulteta i član Republičke izborne komisije ispred liste Srbije protiv nasilja. Razgovarali smo o najnovim pravnim potezima koje opozicija povlači. Gledajte N1 Studio Live. Na koji način bi mogla da se reši postizborna kriza? Razgovaram sa Zoranom Panovićem, programskim direktorom Demostata. Dobar dan, Zorane, hvala što govoriš za televiziju N1. Čini se da nismo mnogo odmakli. Možda i jesmo u smislu da postoji makar neka načelna volja da se razgovara o izbornim uslovima. Ana Brnabić vodi te razgovore, ali nije se mnogo odmaklo suštinski oko samih izbornih uslova ili građenje neke poverenje između dve strane. Pa dobro, sad reč poverenje je baš mnogo pretenciozna da se izgradi između vlasti i opozicije, ali to što se razgovara nije loše, ali ja sam malo skeptičan da će tu doći u nekih velikih pomaka, jer kada bi vlast ispunila sve to što traži ODIR, Evropska unija, OEBS i sve što traži opozicija, onda bi se ova vlast suštinski reformisala, razumijem. Ja ne verujem da oni imaju sada i volju i kapacitet da se suštinski reformišu, ali da prave taktičke ustupke, to mogu i pravili su ranije i u tom smislu je stvar političke taktike, procene i sa strane vlasti, odnosno sa strane Aleksandra Vučića i sa strane opozicije šta ići, odnosno da li će vlast i koliko udovoljiti zahtjevima opozicije i kako će opozicija reagovati u odnosu na to, bojkot, ne bojkot. Znači, tu nema crno-belih rešenja. Jednostavno, ja mislim da neko ko analizira javno mnjenje i situaciju ne treba da širi ni optimizam, ni defetizam nigde. Jednostavno, treba da pokaže ako ima neka saznanja kako funkcioniše javno mnjenje. Znači, naprimjer, taj famozni bojkot, on je bio 2020. Znači, bojkot sam po sebi kao neki metod delegitimizacije vlasti nije ni pozitivan ni negativan. On može biti na kraju efektima i ovakav i onakav ili pomešan. Bojkot 2020. on je imao jednu dobru karakteristiku, a to je da je faktički oročio rezultate, odnosno vlade koje su nastale. Vlada je bila, skupština je bila maltene jednopartijska, ali s druge strane, na primjer, lokalni odbori opozicionih partija su ostali bez sredstava. Sada bi možda bio bojkot lakši u Beogradu zato što na Republici opozicijne partije imaju priličan broj poslanika, znači bilo bi lakše finansiranje, ali opet lokalna mreža opozicije može da trpi. A da li Srpskoj naprednoj stranci je stalo da ne bude bojkota zarad nekog imidža? Naravno, njima, iako SNS, iako je Srpska napredna stranka po svom karakteru revolucionarna partija, u smislu da mora da vlada svuda na svim nivoima, Srpska napredna stranka nije došla nikakva revolucija na vlast, već izborima, i uvek traži izbornu legitimaciju, iako su ti izbori imaju ozbiljne demokratske deficite. Tako da, ako nema opozicije na izborima, nezavisno od da li su razlozi opozicije dovoljno opravdani ili nisu, ti izbori su uvek falični. Sada je pitanje da li će, ako ove mainstream opozicije, a to su glavne dve grupacije, Srbija protiv nasilja, koalicija NADA, ako one ne budu izašle na izbore, teško je da ti izbori imaju puni legitimitet i opet će taj famozni legitimitet... Koalicija NADA, recimo,
Koalicija Nada recimo ne učestvuje ni u ovim razgovore. Njihova argumentacija je da ne žele da daju legitimitet ni tom procesu. Pa dobro, to je njihova procena opet, ali sami razgovori su isto deo kampanje. Znači, sam proces ovih razgovora, nazovi pregovora, to je isto deo kampanje i vlasti i opozicije. I sad, vrlo se tu stvari su pomešane i u odnosu na regionalnu politiku, globalniju politiku i ovu našu lokalnu politiku. Znate, i tu, to su ti gepovi između onoga što radi Vučić i što radi, na primjer, što se radi, na primjer, u regionu ili na terenu, i onda građani koji podržavaju SNS ne vide nekada te kontradiktornosti. To je ta tajna kako Vučić stalno uspeva da ima većinu. Jel pogledajte ovaj sad primjer, predsjednik Vučić je u Mostaru, jel tako? Ovo je, on već tradicionalno ide u Mostar na privredni sajam tamo. Ovo je sada 25. sajam u Mostaru. Vučić je bio, na primjer, na 21. sajmu u Mostaru 2018. godine. I na direktno pitanje hrvatskog novinara da li je četnik, on je odgovorio da nije četnik. A onda Šapić, koji je njegov gradonačelnik u Beogradu, vodi maltene bitku za četnički Beograd. Znači, to su, dosta je tih kontradiktornosti koje se javljaju u vladajućoj partiji, njihovoj kampanji, ali to njihovi birači ne primećuju, niti to možda toliko interesuje, jer ih interesuje nešto drugo, a to je to što je Vučić uspeo da dosta promeni socijalnu strukturu Srbije, da određeni niži i srednji slojevi glasaju za njega i naravno što ta autoritarnost koju on generiše mnogima i prija, znači nije sve samo indukovano medijskom manipulacijom, iako je to jako, jako bitno i dobar deo, naravno, snage ove vlasti dolazi upravo iz medijske manipulacije, ali iz korištenja resursa države i poistovećivanja partije i države. A zašto Aleksandar Šapić, jasno je da još uvijek je u toku kampanje za Beograd, zašto Aleksandar Šapić insistira na tim, hajde kažemo, nacionalnim temama, da na oštrom nacionalizmu, a sa druge strane, mislim, zašto je to izabrao kao svoju nišu za kampanju? To su te takozvane velike teme. Znači, jel očekivati da se samo bavimo pitanjima kanalizacije ili metroa ili gradskog saobraćaja, to je, tu ne može da se ostvari potrebna homogenizacija i mobilizacija. Znači, jednostavno, ova koalicija koja je napravljena sada, koja je napravljena koalicija vlasti za izbore u Beogradu i koje je ime pozajmio Aleksandar Vučić, ta koalicija se može zbirno nazvati kao jedna vrsta zavetničke koalicije. To su sve zavetnici, znate, to su sve partije zavetnici, znači zavetničke partije. Imate tu partiju koja se zaista zove zavetnici, ona je možda tu simbolički bitna zbog tog imena, ali svi su oni zavetnici, znate. I sad zavetnici ne mogu da se bave primarno gradskim saobraćajem i kanalizacijom, moraju da imaju taj jedan veliki nacionalni korpus tema, čime zasenjuju svoje birače i time opet predstavljaju bitku za Beograd kao bitku, ne znam, za nacionalni identitet. Iako tu opet ima ti kontradiktornosti. Kada je gospodin Šapić najavio bitku protiv Jugoslovena u Beogradu, prvo je da zna da se četnička vojska zvala prvo jugoslovenska vojska u otadžbini. Drugo, šta da radimo sa Jug grupom, šta da radimo sa Jugoslovenskim dramskim pozorištem, sa muzejem Jugoslovenske kinoteke. Znači, to je ipak jedno malo nerazumevanje prošlosti i odnosa prema prošlosti, pa čak i prema kulturi sećanja. I sve zaista su te malo i ponekle bizarne stvari, kao što je nova najava iseljenja Josipa Broza Tita iz Kuće cveća. Ali to je verovatno procena da se na tim velikim temama, da se postiže, takozvanim velikim temama, da se postiže bolji izborni efekat, jer onda kao, eto, mi smo za ovo, ovi su, ne znam, Jugosloveni, ali to vam je primjer isto i u Hrvatskoj. Evo, sad su izbori u Hrvatskoj
isto i tamo ima borbe protiv Jugoslovena. Zatežala bi se samo to što se tiče beogradskih izbora. Zbog čega Srpska napredna stranka ne pristaje ni nekakve promene kada je reč o izborima u Beogradu? Čini se da sve ovo o čemu se razgovara je nekakva ponuda i nekakav kompromis za ostatak izbora, za lokalne izbore koji evo, čak naprednjaci nude mogu da budu i na jesen. Zašto se ne dira u Beogradu? Pa zato što Beograd je, prvo, Beograd je simbolički jako bitan. Drugo, Beograd je naravno najveći i što se tiče para, materijalnih sredstava i drugo, određeni projekti koji su suštinski bitni za Beograd, određeni projekti koji su suštinski bitni za Srpsku naprednu stranku se vezuju za Beograd. Naprimjer, i taj famozni Expo 2027. on je baš to, nešto jako simbolički bitno za ovu vlast i tu je čak možda propaganda SNS-a napravila jednu nesmotrenost. Oni su to nazvali taj veliki projekat, veliki skok, razumete? A veliki skok se vezuje za Mao Tse-tunga i nešto što je nije baš dobro prošlo u istoriji. Tako da je Beograd suštinski bitan i teško je zamisliti da Srpska napredna stranka deli negde vlast ili da ima, tek je teško zamisliti, na primjer, dobro, ta šansa sad više ne postoji, ali možda negde u budućnosti kohabitaciju, ne znam, Vučića sa nekim premijerom koji nije naprednjački, ali tako da ja i dalje tvrdim da je to partija koja sebe poistovećuje sa državom i oni žele i uspevaju da vladaju na svim nivoima u Srbiji, na onim malim tačkama gde nisu imali vlast u Srbiji, oni naprave interne paktove sa tim lokalnim političarima koji tu imaju dugogodišnji uticaj i vlast, na primjer kao što je slučaj sa opštinom Čajetina i gospodinom Stamatovićem, koji je sad također deo zavetničke koalicije. A ono što istraživanja stalno pokazuju, znači to je da istraživanja javnog mnjenja, da građani pozitivno, građani koji su kritički prema vlasti, pozitivno reaguju na procese ujedinjenja opozicije, na sinergiju koju pokazuju ti procesi i ono što zaista treba opozicija u ovom trenutku, to je ta, ja bih upotrebio baš tu reč, a to je sabornost. A to znači, možda da kažem, u nekom rigidnijem sociološkom rečniku, to je neka inkluzivnost koja je jako neophodna i upravo ta inkluzivnost je ono što je uradio Aleksandar Vučić i sa pravljanjem ove koalicije, gde nema nebitnih glasova, gde se sve mora da se sabere, ali jedna stvar zaista je isto malo nejasna, to ja slušam ovih dana mnoge kritike sa strane raznih profesora, analitičara, zašto opozicija nije aktivnija, zašto ne ide od vrata do vrata? Pa ne ide zato što je nema, razumijem, nema članstva. Mislim, imamo političare iz opozicije, lidere, ali mali je broj članova koji su aktivni u partijama i jednostavno infrastruktura. A možda je to zato što imali smo situaciju u Kaću, ljudi su dobili batine za učinjenost. Ima više stvari. Znači, prvo što je vrlo malo ljudi se bavi aktivno politikom u smislu da su članovi partija, a drugo, postoji jaki, vrlo nije prijatno biti na terenu. To podrazumeva, kao što je Kać pokazao, velike rizike i sada je zaista komplikovanije pa i rizičnije biti opozicija nego što je to bilo na radikalima i naprednjacima za vreme DOS-a, pa čak je bilo lakše možda biti opozicija iz više faktora i u onim najgorim vremenima, a to su 90. godine. I šta sada treba od opozicije se očekuje da donese odluku o izlasku pre svega na beogradske izbore ili ne izlasku? U toku je ova grčevita borba za izborne uslove gde opozicija ima utisak da vlast pokušava da samo našminka te izmene bez maločasti i bi rekli da ukoliko se sve primeni, to znači da bi se Srpska napredna stranka reformisala, a ona to ne želi. Koje su onda opcije pred opozicijom? Pa to je stvar opozicije. Ono što zaista je jedan ružan manjer, to je sad daju savjeti opoziciji. Znači, to je njihova procena, ali ono što je apsolutno sigurno, to je da
da vlast neće suštinski popraviti izborne uslove. Oni mogu donekle biti taktički, neki ustupci se mogu napraviti, ali suštinski se to ništa neće popraviti. Čak i da se napravi neka vrsta kompromisa, da Vučić izađe u susret, da budu svi izbori i beogradski i lokalni objedinjeni na jesen, opet će na jesen biti manje više ista situacija. Znači, opet će biti sve manje više isto i ne može opozicija ništa drugo raditi nego ako misli da pobedi negde SNS i Vučića, to mora uraditi u jako neravnopravnim uslovima. Zbog čega još uvek nemamo vladu Srbije? Zato što je Vučić majstor prolongiranja. Znači, njemu je prolongiranje i rokovi su jedan od bitnih momenata njegove tehnologije vlasti. I prolongiranje je stalno prisutno. Sad se možda čini da nešto ide brže, ali to je možda malo iluzija da ide brže. Nije bukvalno, uskoro ističe zakon. Pa da, ali to će biti tamo negde oko Đurđevdana ističe to sve. To možda bude, eto, na kraju, iako se obećavalo jako će ići brzo, relativno je opet i ne toliko kasno je i obznanjeno ime mandatara, ali ako bude Đurđevdanska vlada, to će ipak biti vlada koja je u samom kraju roka koji je zakonom predviđen. I to prolongiranje uvek bilo, to je nešto na što je javnost valjda navikla kada je u pitanju tehnologija vlasti Aleksandra Vučića. A to prolongira zbog javnosti ili prolongira zbog članova Srpske napredne stranke da budu u neizvesnosti? Pa i zbog jednog i zbog drugog. Znači, prvo, mobilnost partije je uvek na ispitu i partija se uvek trenira. Znači, partija koja ipak, ne treba zaboraviti da je, i to mislim da Vučić je malo bolje shvatao od opozicije, partija ipak izvor legitimiteta i ona je najveća poluga političke moći i ona se stalno drži u toj vrsti mobilnosti. A s druge strane, to nagađanje, ako je ovaj put bilo suženo ko će biti ministar, znači, pardon, ko će biti premijer, nije se mnogo igralo na te neke nestranačke ličnosti i znalo se da će biti neko iz najužeg kruga. Sada se sa ministrima naravno igra isto nešto što je jedna od omiljenih Vučićevih disciplina, to je igra detekcije. Znači, do kraja će biti isto neizvesnosti oko ministara i što je jako bitno, kakav će biti odnos sa drugim zavjetnicima u koaliciji. Znači, Socijalistička partija Srbije, SPS je prešao onu liniju horizonta i oni su prvi put na zajedničkoj listi sa Srpskom naprednom strankom. Tu su se na neki način malo i utopili. To sigurno znači da su izgubili deo identiteta, ali ono što je za SPS možda bio vrlo, vrlo loša stvar za SPS, a vrlo dobra stvar za SNS i Vučića je bila kada je PUPS napustio koaliciju sa SPS-om, jer je PUPS davao tu jaku socijalnu dimenziju, penzije i sve to što je uzeo, sve njihove programska načela je uzeo, preuzeo je Vučić i uključio PUPS. PUPS na vreme u svoju koaliciju i sad se pokazuje da i ti neki ministri, na primjer i gospodin Milovan Krkobabić je uvek dobro ocenjen, na primjer kao ministar. Sada Dačić je na tome da li će da mu ostane to mesto ministra spoljnih poslova, što bi sigurno bilo za Dačića i SPS najbolje, jer biti na nekim drugim mestima, na primjer tamo gde su ministarstva sile u ovakvom sistemu komandovanja i kontrole, ne znam koliko to ima uticaj. Da li bi Vučić dao bilo kome ministarstva sile ko nije iz njegove stranke, iz njegovog najbližeg okruženja kao što je to Aleksandar Vulin? Pa sumnjam, ali i da da nekome koji nije stranke, ja mislim da je sistem komandovanja takav i struktura da taj ne bi nešto baš mnogo mogo da komanduje i da se pita. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vam. Bio ovo Zoran Panović, programski direktor Demosa. Razgovarali smo o postizbornoj krizi u Srbiji.
Gledajte njen Studio Live. Andrej Obradović peti dan štrajkuje glađu ispred Skupštine Srbije. On se na taj potez odlučio nakon što je u februaru policija upala u stan u kojem živi sa cimerkom i primenila brutalnu silu nad njim, a nije nakon toga bilo reakcije nadležnih institucija. On zahteva pre svega da se policajci koji su ga maltretirali i tukli sankcionišu. Danas ovaj slučaj prati naša Žaklina Tatalović. Žaklina, ima li odgovora nadležnih institucija? Da li se Obradoviću danas neko obraćao? Nažalost, Obradović je potez štrajka glađu. Počeo je polako da pokreće institucije u Srbiji. Tužilaštvo ga je pozvalo prvi put na razgovor. Ovde ispred Skupštine sa njim su i predstavnici Ministarstva za ljudska i manjinska prava, a kako saznajemo, nezvanično i poverenica se obratila tužilaštvu. Sa mnom je i Andrej. Peti dan štrajka glađu. Ajde prvo da čujemo kako si, kako se osjećaš, pa onda koliko ti sve ovo znači, što se bar pokrenulo sa mrtve tačke. U suštini, za sad sam okej. Nemam ni glavobolje, nemam ni neke fizičke probleme. Glad nisam osetio ni jednog dana. Tu sam na stolici 24 časa od kako sam i došao ovde. Tako da, zaista mi je drago, a u isto vreme žao, zato što sam morao na ovaj način da dođem do reakcija. Međutim, zvala me je danas i poverenica, tu su iz ministarstva, pokušavaju, apeluju na mene da se povučem. Sutra imam to saslušanje u tužilaštvu, pa ja se zaista nadam da će proći korektno. Sad, koliko sam ja imala priliku da čujem, ne može baš niko da utiče na tebe i na ono što si odlučio, pa kakav je tvoj plan, recimo, za sutrašnji dan nakon što budeš dao iskaz? Ukoliko sve prođe ok i ukoliko dobijem naznake da su postupci pokrenuti i da će oni da odgovaraju disciplinski, u tom momentu ću se povući jer to jesu ispunjenja mojih zahteva. Nažalost, ne može niko da utiče na mene, nije mogla ni moja porodica, ali danas su došli mnogi ljudi, tu su i aktivisti, došli su iz nevladinih organizacija, pokušavaju da me odvedu kući, lomim se, tako da ne znam. Ni terapiju ne uzimaš koju bi trebalo zbog zdravstvenih problema? Terapiju ne mogu da uzimam na prazan želudac, jednostavno takva je procedura. Juče je izašla ekipa hitne pomoći na teren jer sam imao problem usled visoke temperature i usled mnogo ljudi. Tako da su mi ukazali medicinsku pomoć, još uvek nisam, rekli su mi da nisam u nekom kritičnom stanju. Tako da ne znam. Tu su ljudi i rekli su mi da se ne sklanjaju dok ne krenem sa njima kući. Je li ti ta podrška znači? Naravno da mi znači. Znači mi sva podrška celih ovih dana za ovo vreme dok sedim ovde na ovoj stolici. Mislim da sam razgovarao sa minimalno 500 prolaznika. Neki od njih su se zadržavali po pola sata, neki po više sati. Neki su sa mnom bili do 1-2 ujutro dok se ne povučem na spavanje. Tako da zaista sam zahvalan na cijeloj podršci. I drago mi je što je dobilo adekvatne reakcije. Možda ne toliko institucija, to ćemo videti tek sutra, ali vidim da je društvo kao društvo reagovalo i da se zaista trudi da i utiču na mene da se malo povučem. Sad su mi iz ministarstva rekli, zvala me Brankica, gospođa Brankica, poverenica, rekli su mi da će zaista da urade sve što je u njihovoj moći i da se neke reakcije već dobijaju, tako da nadam se zaista razrešenju. Ono što ljudi ovde kažu, kao i što si sam rekao, da neće otići dok ti ne prekineš,
štrajk glađu. Misliš li da je to jedina odluka koja je ispravna i da li možemo da podsjetimo ljudi šta se dešavalo sve tog 14. Pa 14. februara mislim da ne vršim sad rekonstrukciju cele priče. Oni su po navodnom nalogu za pretres stana jako nasilnim putem upali u stan, preko njih 10, mnogo njih je bilo maskirano, imali su oružje, znali su da dolaze u stan dve mlade osobe, od kojih je jedna ženska, nisu doveli ni jednu policajku, iako su po proceduri morali. Kada nisu pronašli ono što su očekivali, kada su se razočarali, tu je zapravo tortura i krenula. Ali onog momenta kada su videli obeležje u stanu, tu je već krenulo i psihičko i fizičko, pa potom i seksualno nasilje koje je u stanu trajalo minimalno sat i po vremena, posle toga se sve to nastavilo u stanici. Javnosti je poznato da su oni mene pustili, posle sat vremena su me zvali da potpišem papir koji su navodno zaboravili da mi daju. Ja sam se, verujući njima i pozivajući se na zakon toga da ukoliko me privode da ne mogu da mi slažu, otvoreno sam ih pitao. Rekli su mi ne, dolaziš da potpišeš papir, ja sam došao, nikakav papir potpisao nisam. Vršeni su razni pritisci na mene, ni u jednom momentu mi nije dozvoljen poziv. Oni su kontaktirali sa mog telefona koga su oni hteli. Tek juče sam saznao da MUP kao institucija meni ne može da izda novčanu kaznu. Kada su bili u stanu, zaplenili su zajednički novac za kiriju i račune i onoliko novca koliko su zaplenili, toliko su od mene za to prvobitno puštanje u 4.45 pre nego što su me ponovo vratili, tražili da sav taj novac uplatim na broj računa koji su oni ispisali. Odveli su me u menjačnicu pored MUP-a Novi Beograd. Ja sam to uplatio, uplatnica mi je oduzeta, mi smo je potraživali. Rekli su nam da kamere, nažalost, tog dana nisu bile u funkciji, da uplatnicu ne možemo da dobijemo. Tako da ja sad postavljam pitanje, pošto sam tek sinoć saznao da samo tužilaštvo ili sud može da mi izda novčanu kaznu, MUP nije nadležan za to. Mene sada zanima gde je otišao moj novac, u koje svrhe i na čiji račun. Hvala puno što si govorio za N1. Ja ću te pustiti da se vratiš tamo gde inače sediš ispred Skupštine. Iz Skupštine se niko nije pojavljivao? Iz Skupštine su se pojavili mnogi poslanici. Juče kada je došla hitna pomoć, mislim i pre toga oni su meni nudili i vodu i medicinsku pomoć, punili su mi telefon, obilaze me redovno. Juče su me uveli u Skupštinu, od juče sam najavljen dok sve ovo traje kao gost svakodnevno do 3:30 popodne. Međutim, ja sam, na primjer, danas niža je temperatura, odbio sam da se povučem u Skupštinu, iako su me par puta pozvali da bih se odmorio, jer prosto tu sam na ovoj stolici od samog početka, nisam se pomerio i ukoliko već radim ovo što radim, ne želim da neko može da ima nekog osnova da posle kaže da me uvode u Skupštinu, da me hrane ili slične stvari. Hvala puno što si govorio za N1. Dakle, Andrej Obradović nastavlja svoj štrajk glađu započet pre 5 dana, a sutra bi trebalo da da iskaz tužilaštvu. Sa njim će biti i njegov advokat. Hvala ti, Žaklina. Čuli ste našu Žaklinu Tatalović koja je razgovarala sa Andrejem Obradovićem. A deo studenta Filozofskog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu blokirao je izbore za studentski parlament. Oni su izlepili glasačke kutije sa plakatima, na njima igraju šah zbog, kako kažu, nefer uslova za izbore, jer je jedina lista koja se kandidovala Savez studenta, koji je već godinama unazad jedina opcija. U nastavku je sa nama Sanja Kosović. Sanja, koji su zahtevi studenata i da li se očekuju i razgovori kako bi se razrešila ova situacija na Filozofskom fakultetu?
Tanja, pre nego što odgovorim na to pitanje, ja bih samo da napomenem da se mi nalazimo ispred kafića Filozof, koji se nalazi u okviru zgrade Filozofskog fakulteta gde se izbori i održavaju. Mi nismo dobili dozvolu od vlasnice, pošto je to privatni objekat, da unutra imamo uključenje. Osim toga što se tiče pitanja o samim razgovorima, mi smo ovde od jutros i mi smo mogli da vidimo predstavnike neformalne grupe Stav kako razgovaraju sa predstavnicima liste Saveza studenata. Ipak, izbori su i dalje blokirani i dalje nijedan glasački listić nije u kutiji. O samim zahtevima i o tome kako protiče ova blokada razgovaram danas sa Doroteom Mantić. Dobar dan i hvala što govorite za N1. Hvala vama. Evo, mogu ja odmah da postavim pitanje. Dakle, vi ste ovde od 8 ujutru. Kako teče ova blokada i šta ste vi uopšte razgovarali sa predsjednicima Lista Saveza studenata? Dakle, danas se održavaju parlamentarni izbori na Filozofskom fakultetu. Studentski savez je kao organizacija jedina opcija na ovim izborima. Ono što smo se, na što smo se mi odlučili kao pre svega studenti ovog fakulteta jeste da danas blokiramo biračko mesto iz jednostavnog razloga. Nema izbora ukoliko nemamo izbora. Ukoliko postoji jedna opcija, mi samim tim nemamo nikakav izbor pri glasanju. Danas smo ovde od 8, biračko mesto se zatvara u 4, do tada ćemo tamo i biti. A unutra smo zajedno sa predstavnicima studentskog parlamenta i sa još nekim članovima i pokušali smo sa njima da razgovaramo u više navrata o našim zahtevima. Međutim, razgovor je bio poprilično nekonstruktivan i ne deluje nam kao da će ih oni usvojiti u bilo koje skorije vreme. Dakle, oni samo sede tamo i ništa, dakle, jedino što ste imali tu malu debatu, da kažemo. Da, svakako je u jednom momentu bila debata, međutim, ponovo ništa konstruktivno se nismo dogovorili, nismo došli ni do kakvog rezultata, tako da mi ćemo ostati tu dokle god oni ostanu tu. Što se tiče vaših zahteva, eto, da li biste mogli da ponovite šta su vaši konkretni zahtevi? Naravno, mi smo izdvojili dva zahteva, to smo ištampali i predočili članovima parlamenta, predsjednici Ivani Macak. Zahtevi su pod jedan ukidanje obaveze propisane članom 19 pravilnika o sprovođenju izbora za studentski parlament Fakulteta Filozofskog, koja se tiče preuzimanja obrasca od izborne komisije prilikom pružanja podrške kandidaturi neformalnoj grupi, a drugi je ponavljanje izbora uz ispunjenje prvog zahteva. Naši zahtevi su poprilično skromni, samim tim ne možemo za sada da shvatimo zašto je njihovo ispunjenje toliko nemoguće. Sada kako bi javnosti bilo jasno, zbog čega vi smatrate da su ovi izbori problematični i sama lista Saveza za studente? Postoji više problema u vezi sa ovim izborima. Prvenstveno, jedan od njih je prethodni rad parlamenta Filozofskog fakulteta, pre svega sednice, to je način na koji oni održavaju svoje sednice, koje mahom nisu najavljene poslednjih nekoliko sednica održano bez kvoruma, nejavno. Održane su online, putem Zooma ili putem maila, što je nedopustivo. A zatim, ono što su oni uradili u avgustu 2023. jeste promjena pravilnika o sprovođenju izbora na fakultetu, koja podrazumeva to da je član 19, čiju ponovnu promjenu mi sada i tražimo. Tim članom je odlučeno da je sad potrebno da bi se neformalna grupa kandidovala kao druga opcija na izborima pored Saveza, neophodno da 10% ukupnog broja upisanih studenata ode u izbornu komisiju, preuzme obrazac, da svoj indeks na uvid, popuni obrazac i vrati ga nazad neformalnoj grupi. Tih 10% studenata je trenutno više od 500 studenata, samim tim taj kompletan proces je izuzetno otežan, čak i onemogućen. S obzirom na to da takođe izborna komisija često ne radi ili radi po nekoliko sati dnevno. I šta su vaši planovi posle ovoga? Da li imate neke planove, dakle, ukoliko današnji izbori ne budu uspešni, ukoliko ostvarite taj cilj, dakle, da blokirate izbore, šta dalje? Pa mi se zaista nadamo da će ova blokada rezultirati njihovim usvajanjem zahteva. Ukoliko se to dogodi, mi možemo da postoji određena grupa studenata koji trenutno žele da se kandiduju kao druga opcija, a ukoliko ne, ukoliko se izbori pomere bez usvajanja zahteva, mi ćemo nažalost morati opet da dođemo i opet da blokiramo biračko mesto, jer kao što sam već pomenula, ako nemamo izbora, neće biti izbora. Hvala mnogo. Razgovarala sam sa Dorotejom Mantić, studentkinjom iz neformalne grupe Stav, koji danas blokiraju izbore, parlamentarne izbore na Filozofskom fakultetu. Ja bih samo za kraj nakratko da napomenem da sam ja probala da razgovaram i sa predstavnicima liste Saveza za studente, ali oni nisu hteli da razgovaraju sa medijima. Hvala ti, Sanja. Čuli ste Sanju Kosović, javila se iz Novog Sada.
A predsjednica Skupštine Srbije Ana Brnabić razgovarala je danas sa direktorom kancelare OEBS za demokratske institucije i ljudska prava ODIHR-om Mateom Mekačijem. Evo, nakon sastanka zakazala je konferenciju za novinare, pa da čujemo šta kaže predsjednica Skupštine. I nekih parlamentarnih stranaka koje nemaju svoje poslaničke grupe, a na dve teme, jedna je kojim prioritetima i na koji način da radimo na primjeni ODIHR preporuka i druga je na koji način da radimo na uvidu, reviziji i stalnoj kontroli jedinstvenog biračkog spiska. Hvala svima onima koji su mi dostavili svoje predloge. Ja sam se ozbiljno bavila tim predlozima, analizirala ih, konsultovala se sa pravnim timovima i pokušala još jednom, kao što pokušavam već nedeljama, da budem dovoljno otvorena kako bi našli neki dogovor i počeli konačno zajedno da radimo na onome što smo svi rekli da je važno, a to je primjena ODIHR preporuka. U skladu sa tim, moj odgovor je glasio da sam praktično prihvatila sve predloge, posebno ove koji su dolazili od opozicije grupisane oko liste Srbija protiv nasilja. Dakle, da sam prihvatila sve predloge, osim jednog koji je direktno suprotan Ustavu, a taj predlog je da obustavimo sve izborne radnje za izbor odbornika u Skupštini grada Beograda i da odložimo izbore za Skupštinu grada Beograda do daljnjega. To je direktno suprotno Ustavu i ja to ne mogu da prihvatim. Ali sve ostalo i sve nove zahteve i sve nove predloge koji su stigli, kao na primer predlog da se izmene svi relevantni zakoni kako bi neko kada se preseli ne bi ostvario pravo da glasa na toj novoj adresi između 6 i 12 meseci, CESID je predložio 6 meseci, Srbija protiv nasilja je predložila 12 meseci, već bi glasali na lokalnim izborima na svojoj staroj adresi. Nije protivustavno, nije neophodno da se ja slažem sa tim, ne mislim također da je naročito dobar demokratski princip, ali sam prihvatila i rekla, ok, nije protivustavno, hajde da razgovaramo o tome. Kao i predlog parlamentarnih stranaka SDA i PDD, koji su rekli, predložili da se lokalni izbori pomere za neki datum između 29. septembra i 13. oktobra, rekla, ako se svi ostali slažu, možemo o tome da razgovaramo u skladu sa onim što sam ja predložila na kolegijumu 3. aprila. I naravno, formiranje radnog tela za izmene i dopune zakona u skladu sa ODIHR preporukama, u kojem bi učestvovali predstavnici vlasti, predstavnici opozicije, naravno relevantne organizacije civilnog društva, odnosno CRTA, CESED i Transparentnost Srbija, u okviru kojih bi morali da pazimo naravno i na predstavljanje i reprezentativnost nacionalnih manjina. Komisija za jedinstveni birački spisak i sutra bi na sastanku u 9 predstavili konkretna rešenja. Zaneverovati, i zbog toga sam u stvari zakazala ovu preskonferenciju, da bi svi naši građani razumeli šta se sada dešava i kakva je neverovatna vrhunska neodgovornost opozicije grupisane oko Srbija protiv nasilja. Meni je danas od njih stigao novi predlog. Taj novi predlog, odnosno zahtev, nemamo baš nikakve veze sa predlozima i zahtevima koji su oni dostavljali do sada. Dakle, sada puj pike ne važi, imamo novi zahtev. I tako vam to ide, poštovane građanke i građani Republike Srbije. A šta je sada novi zahtev? Zahtev je da Narodna skupština Republike Srbije dvotrećinskom većinom usvoji Ustavni zakon o izmenama i dopunama Ustavnog zakona za sprovođenje Ustava. Kako bi se
svi izbori u Republici Srbiji, odnosno svi lokalni izbori u Republici Srbiji, održali u istom danu 2024. godine. Dakle, nema veze što smo mi imali izbore lokalne u određenim lokalnim samoupravama, nema veze kad im je vreme, nema veze koliko je ustavno zagarantovan mandat, ništa od toga nema veze, nego ajde puj pike ne važi, skraćujemo mandate, nekima skraćujemo, nekima produžavamo i kažemo mi kada će biti ti svi lokalni izbori. Dakle, za sve građane u lokalnim samoupravama koji su, na primjer, glasali u decembru 2023. godine, oni bi sada po zahtevu novom, najnovijem zahtevu opozicije grupisane kod Srbija protiv nasilja, ponovo trebali da izađu da glasaju. Ja mislim da nije prošlo ni nepunih 7 dana od kad sam vam rekla da kada otvorimo takve presedane i počnemo da razgovaramo o tim stvarima i zbog čega to neću da prihvatim, tu kraja nema. Nepunih 7 dana kasnije to se pokazalo. Vidite, prvo su tražili da nekom na silu skratimo mandat, nekome ko ne želi da podnese ostavku, ko ima većinu u lokalnoj samoupravi, da i mi kao parlament skratimo mandat, pa su rekli, pa dobro, nije strašno, skraćujete im mandat za 30 dana. Ja sam rekla, kad jednom prekršite to demokratsko pravilo, to je posle samo tehnikalija, da li je 30 dana, 100 dana, 300 dana, i evo sada ovim novim zahtevom vidite da sam bila u pravu. Dakle, sada predlažu da se određenim lokalnim samoupravama, i to u 65 jedinica lokalne samouprave i jednoj gradskoj opštini, da bi skraćenje mandata bilo više od 3 godine. Eto, glasali su, oni su učestvovali na tim izborima, nisu imali zamerke oko tih izbora, potvrdili su svoje odborničke mandate, učestvuju u radu lokalnih samouprava, ali ajde da to izbrišemo nekim zakonom i da idemo i na te izbore. I kako oni kažu ovim ustavnim zakonom o izmenama i dopunama Ustavnog zakona za sprovođenje Ustava, i ja vam citiram, da razumete o čemu se radi i kako izgleda politika kakvu oni žele u Republici Srbiji, organima opština, gradova i gradskih opština koji su konstituisani na osnovu rezultata lokalnih izbora održanih 21. juna 2020. godine, biće produžen mandat za nekoliko meseci, do pola godine. Ne znamo koliko, produžit ćemo do daljnjeg. A organima opština i gradova koji su konstituisani na osnovu rezultata lokalnih izbora održanih 3. aprila 2022. godine i 17. decembra 2023. godine imaće kraći mandat. Dakle, ovima ćemo da produžimo na nekoliko meseci do pola godine, ovima ćemo da skratimo na nekoliko meseci do 3,5 godine i nikakve to veze nema. Ajde da svi izbori budu kada opozicija Đilasova kaže, bez obzira na Ustav, na zakone, na demokratske norme i principe, kad hoće izbore, idemo na izbor. Ako treba nekom da se produži mandat, mi ćemo da mu produžimo mandat. Ako treba nekom da se skrati mandat, pa i do 3,5 godine, skratit ćemo mu mandat. E tako bi izgledala Srbija. Da se pitaju oni koji su se danas usudili, drznuli, da pošalju ovaj predlog, ne meni kao predsednici Narodne skupštine Republike Srbije, nego svim građanima Republike Srbije. Jer ovo nije predlog meni, ovo je predlog svim građanima Republike Srbije. Nema ni ustava, nema ni zakona, nema ni demokratskih normi, nema demokratskih principa. Kad oni hoće, kako oni hoće, kako Đilas kaže, tako će biti. E, to vam je najnoviji zahtev, poštovani građani i građanke Republike Srbije, od ovog jutra. A da ne pominjem ludost da
se predlaže izmena ustavnog zakona, a da je ustavni zakon, verovali ili ne, da vi vidite kakvi ljudi te stvari pišu i gde su njihovi pravnici i profesori prava, Ustavom Republike Srbije odredbom člana 205 stav 1 utvrđeno je da se za sprovođenje promene Ustava donosi ustavni zakon. Dakle, donošenje ustavnog zakona koji oni predlažu da se donese dvotrećinskom većinom podrazumeva prethodnu promenu Ustava. Ustavnim zakonom se uređuju pitanja vezana za prelazak sa starog na novi ustavni sistem. Mi Ustav menjali nismo. Ne prelazimo ni sa kakvog starog na novi ustavni sistem. Pa ne znam onda u skladu sa kojim pravilima bi sada menjali ustavni zakon. Nema ni veze. Važno je da se dobije ono što oni traže, a što nema veze ni sa demokratijom, ni sa političkim sistemom, ni sa bilo čim. Pa ajde da menjamo ustavni zakon. To je jedna stvar. I druga stvar, koja mi bila posebno zabavna, moram reći, je što su me političke grupacije, političke stranke, pokreti, grupisane oko Đilasove liste Srbija protiv nasilja, obavestili, i hvala im na tome, i to smo obavestili danas, 16. aprila, da su oni pre 4 dana, 12. aprila, da su se obratili OEBS-u zvanično sa zahtevom da OEBS posreduje u nečemu što oni zovu post-predizborna kriza u Srbiji. I sada imate ljude koji su bacali drvlje i kamenje na mene, što sam na sastanak pozvala u svojstvu posmatrača ambasadora OEBS-a, ambasadora Amerike, ambasadora Norveške i ambasadora Evropske delegacije u Srbiji. Nisu ni imali pravo glasa. Nisu se ni javljali za glas, niti sam ja tražila neko mišljenje. U svojstvu posmatrača su rekli, evo ovako, vidite ovo, ljudi, da vidite kako to izgleda i sa čime se mi svi zajedno suočavamo. Vidite, ekološki ustanak, ponižavajuće da pitanje izbornih uslova u Srbiji rešava strana ambasada. Ovo je 11. april. Ili ovo. Pratili ste konferenciju za novine predsjednice Skupštine Ane Brnabić, koja je sazvala zbog toga što je lista Srbija protiv nasilja predala jutros predlog za izmene ustavnog zakona kojim bi bilo moguće da na svim opštinama u Srbiji lokalni izbori budu održani u istom danu za predsjednicu Skupštine i SNS. To je neprihvatljivo. Gledali ste njen studio live, više o ovoj temi, ali i mnogim drugima za nekoliko minuta u 14 časova kada sledi najnovije pregled informacije. Zato ostanite uz nas.